Za Beograd? Za Paraćin. Može, meni je svejedno. Samo da idem što dalje odavde. Dobar dan. Dobar dan. Ja sam Miodrag. Vesna, drago mi je. Otkud žena za upravljačem ovakvog teretnog vozila? 2001. godine kada sam bila u Nemačkoj i videla krstarice na autoputu, ja sam se zaljubila u njih. Nevjerojatno. Šta si po obrazovanju, po struci? Diplomirani ekonomista, koji je 24 godine radio u struci. Dakle, mi sad imamo diplomiranog ekonomistu koji je 24 godine radio u struci, koji vozi kamion i to ozbiljnu kamiončinu. Vesna, što bi rekli Nemci, ganz novo. Mi vozimo novi Actros L, 1848. 18 je težina kamiona, a 48 je znak za koliko konjskih snaga ima. Znači 480. Koliko ima cilindara? Redni 6. To je dizel, a? To je tip motora OM471. Koliko sam ja sad upućen u ove stvari, to je zapravo temelj motorizacije Mercedesa što se tiče teškog teretnog programa. Inače, ovaj motor od skoro 13 litara radne zapremine i ljudi moji sa 2300 Nm obrtnog momenta, koji se postiže na svega 1000 obrtaja, što je stvarno onako dokaz da je ovo jedna prava radna mašina. Jeste, jako tih motor. Kada izađe na autoput i kada išalta sve brzine, jako tih motor. Vesna, ono što sam sada već video po ovom dizajnu kamiona, koji je prilično futuristički, što se spoljašnjosti tiče, da li ti se čini da je već ovaj kamion pomalo prilagođen već nekim autonomnim vožnjama i vožnjama bez vozača? Pa ovaj je poprilično prilagođen, čak ima i više od onih osnovnih zahteva koje Evropska unija i zakoni propisuju što se tih bezbedonosnih pomoći vozaču tiče. Znači imamo Imamo ovdje sad gužu u saobraćaju. Sad izađe pa nek čeka da je tako kad meni izađe kamion ja poludim, a za šta da radimo to? Da, moramo da imamo u vidu da su kamioni jako teški kada su natovareni, da njima nisu startni, da im treba vreme i... Koliko on od 0 do 100? Do 100 ne može zato što je limitiran na 90. A, dakle on je limitiran elektronski na 90. Tako je, da. Kakav imamo ovde menjač? Automatski 12-stepeni menjač i imamo 4 brzine u rikverc. Kad se vozi s prikolicom to naravno ne služi ničemu, ali kad se negde raskači prikolica, da bismo prosto brže obavili tu radnju, da on ne bi podigao obrtaje, ima 4 brzine. Da postoji neki tip šasije, odnosno kamiona i kabine? Ovaj trenutno koji vozimo je low liner, a ova kabina je big space kabina. Šta znači low liner? To znači da je nizak kamion i da može da se prikače prikolice, pošto smo mi vrlo ograničeni sa tim da 4 metara je maksimalna visina koju možemo da imamo, da može da se prikači prikolica sa višim, znači da više stvari može da stane, se podigne krov na prikolici. Koliko je on dugačak sad ovako sve zajedno sa ovom poluprikolicom? 17,75, mi kažemo 18 metara. E sad ono nešto ja primećujem sada, nema više ljudi moji retrovizora, to su sada kamere. Kako se vi, profesionalni vozači, snalazite sad svojim digitalnim pogledom? Mlađi vozači se lakše naravno navikavaju na novitete. Šta su dobre stvari? Vidim da ovdje ima raznih markera, da ti vidiš celu prikolicu, ako se ne varam. Sad nam se upalio marker da je ovaj auto prošao, mi smo dali žmigavac u levo da bi se uključili i on je već, on ima tu jako senzore osetljive. A ukoliko držiš levi žmigavaca, imaš automobil u retrovizoru... On će te upozoriti, da. Sad daje žuto. Žuto da je auto prošao. Da, auto može prođe, ako daje crveno, znači ideš na njega. Znači da mi ne smemo da skrenemo. A ono što sam primetio, ti sad tu imaš čak, čini mi se, i negde gabarite, krajnju tačku prikolice, je li tako? To je ova plava crta. Onda kada pretičeš ili kada te pretiču, ti znaš gde ti je ta krajnja tačka za prestrojavanje. Imaju li oni i nekakvu manu? Ja sam jednu samo manu primetila. Kada su jake baš kiše, i ako padne kapljica, se on malo muti pogled. Ovaj model ima i grejač na retrovizoru, tako da on osuši. Vesna, koja je tebi ovako krstareća brzina kod ovog kamiona? Pa 90 je maksimalna brzina i to je neka okej brzina da se vozi po autoputu. Naravno ne na sporednim putevima, gde je saobraćaj gušći, gde imamo mimoilaženje. Da li praktikuješ da imaš suvozača kad ideš na tvoje duge relacije? To ne zavisi od vozača šta on želi i šta ne želi. Prosto postoje ture koje su double crow, to jest dupla posada, ili single, znači jedan vozač.
To zavisi od robe koja se isporučuje i od kupca i isporučioca, šta su njihovi prohtevi. Zato imamo 2 kreveta da mogu i 2 vozača da vozi. Kaži, molim te, s obzirom da sad, evo, kreneš da voziš, ja sam recimo u Saudijskoj Arabiji vozio 700 km put bez jedne krivine, da li je dosada neprijatelj vozača kamiona i da li ona može najveća i opasnost za bezbednost saobraćaja? Jeste, dosada jako može da utiče na zamor vozača. Da, kaži mi, da li ovaj Mercedes Actros ima sisteme koji malo razbuđuju vozača? Praćenje bele linije, upozorenje. Koliko vi isključite to upozorenje, posle 5-6 prelazaka, on se sam uključi jer misli da si ti to isključio, a da ti se spava. Kada sam išla na obuku za kamion, i onda mi je instruktor moj rekao da u kamionu, prvo što imamo visinu, znači imamo jako veliku preglednost, zbog tereta to i moramo da pratimo i moramo da gledamo kilometar unapred šta se dešava da bismo na vreme odreagovali, jer 40 tona nije lako zaustaviti. Da. Mi vozači profesionalni predviđamo njihove situacije, tako ovaj kamion isto ono što smo pričali o tim sistemima, on jednostavno ako ga jedan vozač vozi, on će naučiti moj sistem vožnje, kao što smo rekli ovo je nov kamion i on će tek sada da uči. Kako se usporava kamion? Kakve su kočnice? Kamion, nožnu kočnicu koristi, mi kažemo samo kad je baš neophodno. Stvarno? Dakle, nema kočenja? Nema kočenja. Mi imamo retarder ili motornu kočnicu. Konkretno ovaj model ima motornu kočnicu. Povlačenjem na dole na 3 zuba ona usporava. Dakle, praktično imamo 3 nivoa kočenja, je li tako? 3 nivoa kočenja. Isto tako, vozač već iskusan. U zavisnosti od toga koliki mu je teret, ako je veći teret mora ranije da krene da koči, ta motorna kočnica ima sistem od 400 kW snage. Čoveče, Bože, to je stvarno, ali logično je, koliko bude tereta, šta je maksimalno? Maksimalna je težina za kamione sa konvencionalnim gorivom, znači na dizel, 40 tona, a ako ima baterija, ako je električni pogon, onda 42 tona. I koliko? 1000 litara goriva? Oko 1000 litara, 2 rezervara imamo. Ova navigacija ima više funkcija, preko satelita snima put ispred tebe i na taj način ti određuje možda i dinamiku vožnje. Šta se tu dešava? To se zove PPC sistem i on ima mape u sebi i prosto sam određuje da li nailazimo na uspon, ako mu mi ukucamo gde se krećemo, ili na nizbrdicu i po tome sam određuje koliko će vršiti ubrzanje, znači da pripremi vozilo za uspon. Ovaj Mercedes inače čita znakove, sam reguliše brzinu po tom znaku. Ova sedišta su, Vesna, meni fantastično udobna. Čak su udobnije nego u kamperu, recimo, što su ovako najbolja sedišta. Jer one imaju još posebno neko ogibljenje? One imaju ovde 2 vazdušna jastuka koja mogu da se naduvaju za lumbalni torokalni deo i da još bolje podvuče kičmu. Ovde imamo na dohvat ruke, evo da se vidi u vožnji kako to izgleda kada se otvara frižider. O, pa imamo i frižider. Frižider. O, sa sokićem i imamo, evo ga, sok. Šljivovicu, ne. Da, šalim se. Dobro. Inače, kad vozimo, ne pijemo. To smo se razumeli, je li tako? Mercedes ima jednu prednost, ajde da kažemo. Ovo gde je sve crna, ova površina, to se računa kao radni deo, a ta površina žuta, to se računa kao deo za odmor. Kabina je široka oko 2,5 metra, krevet je 2,20 m dugačak. Ovde bi mogli da stavimo štimaru, a? Mogli bi. Imao bi više mesta nego tamo u Ćuzi kad je bio. Da, i ima ovaj nadušek koji je još pomoćni za... Pa divno. A vidi, ovde ispod mogu stanu i ona 2 snajperista. Pa ne baš, ali... I sedišta treba da budu udobna, kao i krevet, i Mercedes jako vodi računa o tome da prosto vozač bude odmoran i dok vozi i kada je na pauzi da spava. Ajde, kaži mi sad ovako zimi, jel imaš grejanje kada spavaš? Tako je, kamion ima jedan sistem koji se zove Webasto. Kabina je već sama po sebi zagrejana od grejanja koji ima i automobil. Imamo tu jednu dugmence, pritisnemo ga, naštelamo temperaturu, neko voli da spava toplijem, neko hladnijem. Kada su 2 vozača, gore bude mnogo toplije nego dole. Aha. I onda malo bude, ajde smanji, ajde pojačaj, ja? Taj Webasto može da se upali iz kreveta. Aha, imaš i daljinsku komandu, jel da? Jeste, da, daljinske komande za prozore, da se vratimo na kamere. Zašto su prednost kamera? Kada smo u kamionu i ležimo, recimo, na krevetu, ti ako imaš standardni retrovizor, ti ne možeš da vidiš dok ne ustaneš, razmakneš zavesu, da vidiš šta se dešava oko kamiona.
Aha. I ti vidiš kameru iz kreveta, možeš da vidiš Praktično kameru možda osmotriš kamion, i da vidiš šta ti se dešava oko kamiona. Dakle, ako braća mažnjavaju gorivo, da možeš da... Recimo, mada to kad legne čovjek onoliko umoran, ne možeš ti to čuti. Malo sam gledao ovaj kompjuter, vidim da on ima i daljinsku nekakvu komunikaciju sa vlasnikom, sa centralom. Da, naravno, ima praćenje da može da se vidi gde je kamion, ima praćenje pozicije, praćenje rada motora i potrošnje praćenje. Ono što je meni bilo jednom zanimljivo, kada su mi crkli akumulatori, oni su videli da je pao napon i odmah su znali da je problem u akumulatoru. Da ti kažu Vesna, budi se. Ja sam negde računao, ovi novi motori Mercedesa, da tu negde oko 500 konjskih snaga, štede, boga mi, oko 1200-300 litara goriva godišnje, ako se pređe oko 150.000 kilometara. Da, i sad računajte nekoga ko ima 10, 20, 30 kamiona, kolika je to ušteda. Da li uopšte postoji, kao u automobilizmu, koliko on troši na 100 kilometara? Da, troši, opet, u zavisnosti od tereta koji vučemo, prevoznici. Mercedesa vole zato što je imao najpreciznije prikaz na bordu kolika mu je potrošnja. A koliko je to u nominalnim vrednostima, ajde sad? Od 20 do 30 litara, opet kažem, u zavisnosti od tereta. Ja sam malo zavirio ovaj potpuno nov Mercedes Actros koji je stigao iz Nemačke, prešao 1600 km i bez opterećenja mu je bila potrošnja oko 16 litara. To je zato što je došao bez prikolice, znači samo truk je došao. Moram da kažem da slogan Mercedes kamiona je Truck you can trust, ili kamion koji možete verovati. I ovaj znak ovde je zvezda oko koje se okreće svet.